Nisu to vanzemaljci, voleo bih da su vanzemaljci, ali nisu. To je samo dobra, stara, konstruisana panika, privlačna priča koja osigurava da će se novinari baviti balonima umesto budžetom ili bombardovanje, na primer, Severnog toka do sledećeg puta, napisao je na Twitteru bivši radnik američke CIA Edward Snowden, a povodom serije obaranja neidentifikovanih letećih objekata iznad SAD-a i Kanade, za koje se nagađa da su vanzemaljskog porekla, rekavši da je reč o konstruisanoj panici, napravljenoj kako bi se novinari bavili time umesto važnim stvarima. Bela kuća saopštila je ranije danas da ništa ne ukazuje na to da iza serije neidentifikovanih objekata oborenih iznad SAD-a i Kanade stoje vanzemaljci. To je saopštila portparolka Karin Jean-Pierre. U nedelju je i američko ratno vazduhoplovstvo saopštilo da se odbacuje takva mogućnost, ali nije iznelo bilo kakvo drugo objašnjenje, prenose agencije.